Mi smo postavili cilj da u Pirotu osnažimo IT sektor i ovo je jedan od prvih koraka. Dakle, saradnja sa kabinetom ministra za tehničke inovacije u Srbiji je svakako veoma značajna. Dobili smo sredstva za opremanje ZIP centra i to će biti jedno mesto gde će IT zajednica u Pirotu moći da radi u boljim uslovima, moći će da se umrežuje, da menjaju iskustva i ono što je najbitnije, da moći će kroz obuke koje ćemo organizovati da regrutuju nove kadrove. Nadam se da ćemo i projekat prekogranične saradnje sa kojim smo konkurisali da radimo strategiju razvoja IT sektora, a to radimo sa Matematičkom gimnazijom iz Montane, takođe dobiti podršku i da će to biti naredni korak ka unapređivanju ovog sektora u Pirotu.